Guten Tag, kao što sam i obećao, nastavit ćemo sa lekcijama. U narednih 10 klipova ćemo preći neke nove reči, malo gramatike, isprobati nešto novo, vidjeti neke dijaloge, građenje nekih rečenica na osnovu, naravno, novih reči koje ćete vi savladati. Kada sam ja savladao nekoliko desetina reči kao što ste i vi savladali, počeo sam da učim nešto slično ovome kao što ću ja vama sada da predstavim. U ovoj lekciji ćete čuti glas žene koja tečno govori nemački jezik, tako da nemojte da se zbunite kada čujete nju. To je jedan program koji prepoznaje nemačke reči i tečno ih izgovara. Želim da vam približim na taj način što više, da vam približim izgovor i zvuk, akcenat nemačkog jezika, kako biste znali o čemu se tu radi i kakav je izgovor i kakav je akcenat. Pa hajde da vidimo kako bi to zvučalo kada to kaže žena na tečnom nemačkom jeziku. Ihr seid Kinder. Ihr seid Kinder. Ihr seid Kinder. To znači ti si dete. Wir sind Männer. Wir sind Männer. Wir sind Männer. Wir sind Männer. To znači mi smo muškarci. Die Jungen trinken das Wasser. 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 To znači dečaci piju vodu. Wir sind Frauen. Wir sind Frauen. Wir sind Frauen. To znači mi smo žene. Das Mädchen ist Reis. Das Mädchen ist Reis. Das Mädchen ist Reis. Das Mädchen ist Reis. To znači te devojke jedu pirinač. Ich lese. To znači ja čitam. Die Frauen lesen ein Buch. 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 To znači žene čitaju tu knjigu. Malo možda treba da pojačate da biste čuli malo bolje, ali toliko, eto, neka to bude nekakva probna neka verzija. Ako vam se sviđa, nastavit ćemo tako, ako ne, onda ništa, nastavit ćemo se onako s onim starim principom. Stavite u komentar ako vam se ne dopada ili ako vam se dopada, da bih ja znao kako da nastavljam da snimam ove sljedeće audio klipove. Do sljedećeg viđenja, auf Wiedersehen.